Ljudi, pozdrav, live smo, evo sad ću. Šta si jebano bre? Čekaj, ulazim. Ne mogu se pojam. Me jebeš? Što si hipiš bre? Fiksalo se. Znaš kako se suplašio? Na šta se bilo? Šta je bilo? A, vidio sam. Lol, gledam sad na live, what the fuck. Da, i mogu sam gledam iza sebe i da idem. Donacije si ladno stavio. Da, mora se preživjeti, znači mora imati... Imaš 5 lajka, ajzo, brate, ajzo. Koliko ima lajka? Imaš 5 lajka ladno. Dobro, pare sam najprije 5 sekunde, ako stvarno imam 5 lajka, ja sam najjači community. Ja ali imam, brate, ako znam, ja ne mogu da vam da imaš 5 lajka. Još pa ću da prosignem subovima, nemoj se vidjeti ništa. Znači, stvarno imam 4 lajka. 5 lajka, majmo, još bolje, LMG! Kako sam happy meal. Ništa ljudi, dobro još i u novi live stream. Ej, pa, snimamo u isto vrijeme, tako da... Ja mislim da... Ako budemo slučajni s Kevo Jovanovića za neke vrijeme, tamo će ići neće. Ti mene, ti si nubiki pubiki mali. Mi bio ni game. Šta? Ne, pa mi njim radi, ja onako pucam 10 lika, ja otišem za drop, snajpu jednog u glavu, snajpu imaš 5 sekundi da mi kažeš gde ćemo, znam, bravo, doktor, vidio sam gledao sam live. Gde ćemo? Happy Milu. Busteroji. Alo, idem posle ovog gema, da znaš, ne mogu. Znaš koliko me boli stomak, znaš koliko me boli stomak. Zajebane se, gubim se, a znaš kad se, ja pogubim, to je nešto kad... Pogubi se Putin. Šta? Dobro, kad se ja pogubim, to je već... A, to je, to ne, to je veći njemo kad se ti pogubiš. Ja razumim da se ti redko kad gubiš. Ja moram da priznam, ja se gubim. Da, pomeš to, koeficijent... procentnosti gubljenja u našem području Balkana je poprilično... Likvanda, Likvanda, tišina sad da ti ne bi mičmicu, kičmicu plomio, jer neće botere da nas ubiju. Što sam radiš? Zato što sam intelektualna gramada. Ja sam intelektualna gramadica padica. Gle, stvarno ide Likčić Pikčić. Izmislim sad dođu kući. Da, ugrađen, gotovo, nokar ime gotovo, ugrađen ime gotovo. Level 3, pancil. Pancil. Kar. Goto, lik mi, raša me. Je ti pikeksari već? Čuti! Lik! Da, nisam stigao ni pušku duzi. Nije mi finišovo! Ejde. Koji stiki Sonic? Gigatron. Šta ti sad kupiš? Ovako. Gigatron. Aj, evica. Gigatron. Nikola Pašića. 280 zaječar. Gdje je? Teklo me. Paničim. Gotovo, ispaničio sam. Ispaničio si si paničio iz. Ja, podluka. Na šta mi piše ovdje? Opa! E, na šta mi piše ovdje? Ohoho, druže. Pa ja mislim... Znaš šta mi piše ovdje? Šta ti piše tu? Šta? Piše mi Đorđe Dimča, ha subscribe. Čuješ me. Šta piše? Đorđe Dimče, ha subscriber, Đorđe Pro i tako što su još jedno 10 kanala, a naš brat je 10 kanala, sve još ta dva kanala. I znaš šta piše pored? Šta? 3 years ago. Brate, pre 3 godine, čovjek. Lol. Šta će? Ili settings, 5 sekundi, settings? Ne. Settings, 5 sekundi sam rekao. Neću uopšte da ti kažem da sam već settings. Dobro. Scrolli na dole. Zašto mene max FPS 60? I onda lightning stavi enabled. Ja sam ti video autizam si mrzvi. Samo stavi lightning enabled i sve će ti biti jasno. Au.
znam, nubi Pulex. Au? Jebi ga. Au? Je bolje. Dječki, to im? Tako mi neće. Sad je bolje. Au, gdje koliko mi je bolja grafika. Da, pa jebote, šta držiš na Lightning mrtvi? Pa nisam znao, mama. Nemoj da mi se dere, ba. E, sad uđe settings, hoću da prekopiraš my settings, jesi čuo? Neću. Nećeš? Ne. Ali kaži mi. Uđi, slušaj me sad, slušaj me sad. Slušaj me sad. Dobro me slušaj. 144 FPS lokano, evo, veruj mi, kad ti brat Lazar kaže. Zamisli mi sad ne koče, meni kočilo zato što mi je bilo lokovano šeće. Ajde, samo ti pogledaj, baš šta sam ti rekao, 144 lokano. 146, sad. Nije bitno. Dobro, Lazare, već mi radi bolje, već sam pikeksu igricu. A, možeš da staviš i 120, e, onda će ti, onda pikeksiš već igricu. Gdje kako meni dobar stream zapravo, gledaj, značkica za priživeti donation goal. Ali ti si glup kukurac, kuku. Ja znam, ja imam, znaš da imam best grafik i FPS settings. A dobro, ne moraš. A mogu da ti pogledam? Ne moram, znaš zašto sam ja to kao rekao, idemo bilo. Znaš ti kakav bi FPS imao da me ti slušaš ali imam? Imao bi FPS koji se zove Djoko Potok. Ja znaš da meni sve na very low, aj se vidio ti meni kako izgleda grafika, evi si vidio grafika kako mi izgleda? To, sad prekopirat ću tvoje settings, he? A onda kad sjebem nešto kad imam 2 FPS. Evo, ako mi ne veruješ, slikaj tvoje settings pa posle ako ti ne radi. Dynamic resolution 50%, ne znam zašto mi to ne sjebe. A, haker, haker, ladno haker. Hekler. Stvarno haker, mi veruješ da stvarno haker? E, mi veruješ? Već pao na zemlju, vidio sam. Da, da, da. Koji hekler? Ti keksom seć, ladno da... Nek se zbigolio iz naručnija naučnika. SKS. E, M da četim, da skopam hakera. Slušaj, ako no skopaš slika, ja sam slika. Slika, ništa, mic. Ajmo, bic. Imam pištolj, pištolj. M, 2, 4, M, 2, 4, M, 2, 4, M, 2, 4, aj, shut the fuck, kid! Ne, bez pojena, sad imam 2, 4, znaš kako ti sad niks noskopa zrči. Nije, onaj, onaj, ono, za oni, 5, 5, 6, tako je. Ok, e, tačno, zove se K3, 6. Ubi me. Ozbiljno, no joke sada. Mi joke ne prihvatamo. Ja su pitan. Dvojica, na meni, hip hip, 0.3. Idem, 0.2. 0.2. Gde je, gde je? U kuću dvojica. Me sprdaš? Ne mogu, zato što nemam scope. Raša me! A, tu si mi potim i bio reloadom. On te me noko! Sorry, sorry, ali ne, sad, real, evo gledaj live, ja sam mislio ti si njega ubio. Ubio sam u tim i tebe govamo. Aaa, dobro, sorry, ja te jebote. Ti si tu, iza zidića, tu! You wanna fight mene? Nisam znao. Ja mislim, brate, ti mi pomaže sve vreme, ti, brate, gledaš te gde tamo. Da, to je što će nas sad olješe. No, kada mi je. Vidim ga, čuti, no scope, no scope. No scope ga. No, scope, iti džoko. Gdje su mamu i jebe mutali? Overik nije imao džoko potrke, nije imao. Čuti, gotovo, gotovo, decam, gotovo. Zajem se. Beži, zato što imam M24 sajpčik. Imam ja, jedan ti imam scope, nemam ništa. Nokal imam. Imaš ovo ljubo, znaš što livaj. Evo, čekaj da gubim. Ja nikad ne rivam, nikad ne rivam, sad sam rivo namrno. Znaš što je najveće od svega? Zato što lik, brate, nije me ni ubio. Ja mi...
Gubi, nemoj ni da pričaš, samo uđu settings i brzo mi kaži, ovo bre, teksture, efekt, sve mi priče fast. Dynamic resolution, enabled. Dobro. Dynamic resolution, target FPS 30. Dobro. FPP kamera FOV 90. Dalje, brže. Enable, disable. Anti-aliasing very low, post-processing very low, shadows low, znači low, textures high. Lazer je nikad to neće. Dobro, onda sad je very low, effects low, foliage ultra i view distance ultra. A slušaj me sad, FPS loka je 120 ili 144, to je to. Moj kompjuter ono može ni da podrži, znači. Onda 120. Ultra, i šta si rekao za low? You, this is the foliage, ultra, eto, to je to. To je jedino što ultra. Ne, šta si rekao za low? Ali za ultra, bre! Za low sam ti rekao shadows i effects low, i to je to. Dobro. Znači, sve very low i low, osim foliage i view distance, eto ti. Dobro, čutim. Ok, za sad mi ne laguje, ali mene briga da li mi laguje, da li ne. Ako si mi fiksu i ako mi temperatura na grafičku bude dobro dolazim kod tebe, giftam ti, znači, 1200, znači, skin. Idemo movatr. Hajde se. Ne, zapravo ću ti giftam Djoko potrka, ja sam tebi fiksao, fiksao sam ti ono, Djordjite, ono. Jesam tražio. Nema da se nabijemo mikrofon, jesam ti tražio gift? Nisam. Traži si mi, Lazare, znamo se ti voliš da tako ucenjuš ljede, šalim se. Ti, ja sam tebi fiksao... Kreš, sad si ti meni fiksao... Pa pitanje, ali brate, tvoj kompjuter može podržati 144 FPS-a, tako da moram da mogu 120. Oko sam već! I kakav je FPS-ić, mesić? Temperatura isto? Volite, temperatura isto, vidim sve, naš... Ja mislim da si ti... Ja mislim kad bi ti ja sad pokazao kako sam ja nekad igrao, ti bi mene špicao na licu na sebe. Zna pa, vidio sam, jebem ti usta, zato ti pričam se ovo. Pogledaj mi HP, ako mi se ovo bude ponovilo još jednom samo. Nije ne čuo što ti umireš, brate. Shadows nikad više neću naći da stavim ovde. Gubi sam. Ja sam ušao u kuću, ne vidim ništa. Mrak, mrak na oči. Ali već ništa što si navikao na ono, jebem ti usta, znači. Čuti tu da ti ne povijem kuće. I samo znaš da je moja kuća najljepša, da ne možeš mu ništa, samo možeš da mu popušiš kuću. A, ulazi, ne vidim ništa. Kako, ne vidi ništa, isključi foliage, eto. Nija foliage, bre. Lightning, isključi, ali eto, jebim. Pošto znam da ti je to problem, ali ne mogu ti drugače. Pa je. A znam, jebim. Da. Ali, znaš ti koliko je smooth sa lightning? Znam, jeboti ni. Ovdje vidim svaki piksel, ali ja stvarno ne mogu, baš. Besprim. Jer, brate, znaš ti koliko mi... Ne vidim ništa, ne vidim pušku, ne vidim na pod. Ne, moguće, ja te, kako ja vidim? Besprednje, znaš kako napucim oči ona koliko neki neandertalac. Ne, što tu tebi sjebano, sad će imamo šta ti. Ne moguće ti tako radi, znači, to je prosto... Brate, ti gledaš, ali zove, vratio sam bez lightninga. Ali kako ja vidim se s lightning, ne moguće da napučiš oči kad ja... Ne, to je nešto problem. Znam, ubeđen sam. Ti si krem. Vidjet ću na streamu, ako ti radi isto kao meni, znači... A što najče, meni su efekti na high, ali da li to, level 3 lans, da li to, brate, da stavim na low, brate, ono, nije potrebno. Ali zato, meni ovako radi clean, nego znaš, meni, da stavim sve unutra, meni bi što clean, ali ja volim da tako diram po setting, ja to od uvek volim, da nešto čačkam po setting, svi ne znaš što. Oh my god, what the fuck. K'o da ti je kurva? Proizveo sam neki zvuk koji nisam teo da ih proizvedem. I znaš kako smo osjećamo? Kao da će mi ispadnem grlom bukvalno. Ja brate, k'o ti gurno kurac? Ja krećem zu ovdje negdje u nekom. Ja brate, k'o ti gurno kurac? Da će mi ispadnem grlom, čekaj. Ne, mama. Mama. Mamica, pamica. Nešto ću kaži. Alo, kaži, kad sam rekao, ja bi se kuti gurno kurac. Ču ti. Oj,
Odi opet, opet pusti. E mi babi mik? Ne. Tako se mi misli. Alo, slušaj sad ono. E da sam što uđem na snimitim kako ti radim. Sklonio sam lightning. Znači im da, kako ti radi bez lightning. Bio sam u kuću, sad ću izađi. Ajde. Au, koliko ti smo... Šta je bre ovo? Koji kurac je bre ovo? Što ti ovako... Šta ti s igricom? To sjebano mi. Da, sjebano ti, ne treba tako da bude uopšte. Pa kako treba? Šta si ti uradio bre? Ti ne igraš PUBG, brad, ti igraš neku horror igricu, jo. Ne, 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 aj uđi settings, uđi settings, imaš 0.5 sekunde, ja, da ću ti 6. Da imamo do kog je kurca. Da, pa to je zbog ovog ovneta. Nije, zašto je meni onda lightning uključen? A, vidim se. Zbog lightning je, zato što sam ja isključio, evo sad ću ga uključio. A, dobro. Da, evo viš, nema sad ti piksel. A, bi se rekao da ti je mrak. Rekao si da je mračno. Pa jesam mrač. 5 sekundi, ja... A, želim ti sad. Uđi sad na srn kad budem stavio lightning. Ajde. Gledam upravo. I vidjet ćeš, brate, da nema, ne mogu, ne vidim ništa. Čekaj, vidim da ti vidim tovač... Settings... Da... Ne, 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 ne. Šta je bre ovo? Ajde, slušaj ovako, uđi settings. Slušaj me sad moje settings, sam. E, slušaš? Ne. Max FPS 144, brightness, ej, brightness ti je na 0, 100. Da, jebote. Jebote, eto ga problem. Evo ga, bre. To jebote, otac. Zašto mi brightness, zašto mi je brightness bio na 0, brate? Kako sam rekao, što mi brightness? Uđi na stream, uđi na stream, otkidat ćeš se, uđi na stream, otkidat ćeš se, uđi na stream i slušaj kako si se razdrao od sreće. Evo ga be! Zašto mi brightness? Zašto? Nije brightness. Alo, ovdje imaš mini 14, jel treba nešto da govorimo? Imam ga, ukrkljan mi je mini 14. Alo... Aj sad pogledi, govno je ono malo. Znam, isto ti sad govori. E, slušaj, sad će stavim efekt na low. OMG, znači kako mi je lepo izgleda, OMG, gle brata! Lazar, ja sam igrao koji invalid. Znam, invalidko pitko. Ja mislim, brate, da ti kad bi došao da igraš, kako sam ja bio nekad igrao, ti bi nosio naočare posle 2 dana, bukvalno. Ček, ne, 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 stavljam ja na high. Ne, na šta, ne shadows. Šta su stavljam? Efekt. Ne, ali ja mislim da bi ja mogo stavim isto sve kao ti, znači ono, ultra high. Slušaj me, bre! Sjebo sam nešto, gotovo sjebo sam, gotovo sjebo sam nešto. Me, ja harčevam, ja sam popravio sam, znači ti mi ništa nisi pomogao. Level 3 polis vest, već imam, dođu. Vaš kanal, čuti sad im što sam dirnuo settings. Lazar, zašto pipaš settings? Settings. Neko mi! U Grkljana, gde? Lazim u kuću, čujem auto sa nazmiš. Misli da je to što se... Što mi sad dobro. Koordinate. Efekt. Ne, teksture, da, površno sam stavio. Can I get koordinate? Čuti, ne, da čujem samo auto, jebem, tu ustaviš. Shadows low, okej. Znači, shadows low, teksture, efekt, šta mi efekt bilo? Ajde kaži, efekt low, dobro. Nije ni čudo, imam 4 smoka. Evo ti smoka, ja koristim. Evo ti 4 smoka. Šta je bre? Znam. 4 smoka imaš ovom pošto ja ne mogu nositi. Gde ćemo, kako ćemo? Daj mi 7. Imam sad 30 metka u mini 14, bez premije sad. Aj u krova. Umak, znaš te koliko sad daleko vidim, ja sam nekad vidio više ovaj kamen ovde, ispod mene. Pa znam, invalidko, pitko, mrtvi. To kamen sam vidio. Znaš je, ti sad ide i smuti plus ti izgleda igricu u plusu. Da, ja stig, i meni kompjuter nije sva... A eto, ja ti, znam. Ja ti pričam, brate, slušaj me, settings ti, ne, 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 ne. Pa zato što sam bio tog shit pixel. A znam. Pa ajde već sad ako vidimo likovi gazmih. Ja igram FPS u plusu, tako da je kačilo.
Da igram u 10. Znam, bolest, ti kad rokaš 144, treba ide na 160. A znam, brate, moj kompjuter je nešto čka vozga. E, mogu bi još ovom da ideš? Ne, mogu bi samo. Ja! Ja ni ne gledam. A kad si invalid kompitka? Priznajem ovim put. E, sad, znaš kako ćeš sad istrekvatiš? Šta pričaš mi? Šlajfuje mi točkovi ovo. E šta, noskop! Lika, noskop, noskop Luka. I znaš ti kad pukneš, znaš ti kako se me čune? Pogledaj ulica kakva je! Vidim kapljicu svaku! Aaaa, isto! Aaaa, i ti bi nosio naočare, znači. Pa kad si invalidko pitko, brate, pričam ti kako trebaš. Ti ne! Čak ako Loko 163 pjesa možda još bolje radi, a ona zbog kako će. Ulaz u drugi auto, nema gorivo. Ima gorivo. Hidišno. Nema gorivo! Nije ni pogledao, brate. Piksamo jedna malo. A znaš, meni su teksture na haji, meni se još bolje vidi nego tebi. A ti si toksična piksel. A dobro, zaraza si se sa farom. E, noš popolika! Ja bi se vidio na haji, moj kompjuter bi krenuo da je reže pacova jebo. Ne gubi se, ništa se ne vidi, samo ti bi još bolje igra se radilo, kako već. Usure, još popolika! Ne, pojde me na tebi, stajem da utje, sve! Nemoj da ti si toksično fiksa. Dinamika se vrši. Ja, Harčelo! On je tu bio, znaš? On je tu, izlazimo, ubijemo ga. On je tu bio iza drve, taj usta nam bio, rekao. Zom. Invalidko pitko, mali. E, kada... Imam red dot. Red dot imam. Ležem. Aim. Vidim ga. A je! Gotovi smo, GG. Pozdravi se, gospodinom, Džuđu, ne mogu da verim. Da, mrtvi smo, mogu ođemo u kola. Ne mogu da verim da si ovo uradio. Jebem te usta, mrtva i ti, tvoji kilovi. Jebali, jebem te usta više. Baci mi smoke. Baci mi smoke, baci mi smoke. Smoke, usta mi baci. Nemam smoke, bacam ti 4 smoke. Ne mogu. Zašto si to da? Kidro. Šta radiš? Pa je gaš live? Da, live sam vam, gdje si ti? Po, upalim moj live, pričam ti nešto sve vreme. Dobro, slušaj me sada, neko me prati, neko želi da me ubije, samo ću to da skažem. U pravi život? Da. Lazare, ako još jedan budem čuo tako... Slušaj me ovako, ja imam istu masku kao Scar skin. Ista maska, ista. Dobro i?
Ja ti ovo slikam, ja istu masku imam, jao, ne. Pro... Ja ti slikam ovo. Ne razumim, šta se ne razumim, čemu preč, ko će tu bi, ne razumim. Slušaj me sad dobro, ništa, zaboravi to što sam rekao, nego ti slikam, ti pokažu me što. Ne, da trebe, pek sad nadjel. Žao mi za tebe, priznajem. Ja, ali nešto je fora, nisam ja toliko kriv. Zato što ja nisam imao... Skup, imam rep dot sign na M24, ali žao mi ti sad što se imao. By the way, Riki, stoji u mjesto, ne znam da si gledao. Gledao me? Ne, nisam. Ša, ista maska kao skin za Skar. Riki stoji u mjesto bio i ubio sam ga. Malo ne vidi se najbolje boje ovdje. Ja kad vidim, ja se naježim. Ma ne mogu da verujem, brate. Znaš kao što više poslušam izađu iz auta. Da, ma ne bre, rekao sam ti, nisam ja kriv toliko, zato što ja nisam imao scope, znaj pobjega. Shadows low high low, low high low, low high low, low high low. 8x100! Ultra, anti-lasing shadows, da li da sam im shadows na very low? Shadows, to ti je sranje, bar mu Fortnite. Dobro, verimo ovdje. Ja ovdje imam samo da uvijem. Nula, vi je vrst. To je tako kad se bubi. Nešto što ti sami. Mini 14 ruke, ulazim u kola. Neko me prati, neko me prati, gotovo. Želi da me ubije, neko želi da me ubije. Nokoli me. GG. Revajva me, Miloš. To je tako kad si ubiša. Ako mi budeš jedan šef ovavan ovaj buđevi snegu, ubiću se. Lik, ne znaš što radimo? Idemo jedan drugom usta s auto. Da, kako čito sam ga. Bro, kako čito sam ga, nisam ga ubio. Pancir može, 4x. Ne da može, nego može. Zapamti gdje je ova kuća. Zapamti gdje je ova kuća. Gdje? M. Gdje? Tu. Zapamtio sam. I šta onda? On ne razumio. Znaš ti kako hoće. Kao Miloš. Samo ti pogledaj live. I ako ne gledaš live, ti si onda live, kontaš. A koji je live, taj je? Šta? Glup. Slime. Ja ovdje hard campom. Pipidipidipidipidipi som tem tem ram tom raba tikat. I ovdje kart kempam. E, gledaš onaj koliko te smajam. E, gledaš onaj! Ne. Gledaj onaj. Prekinut ću pozvu. Evo, gledam ti Lajvić Pajvić. Gdje me se mogući za kada? Sad! Pa! Izlazim iz kuću! Pa! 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 Pa!
Uuu, kako pafse navozim, će vidiš sada, nego. Uf, kako pafusina navozim, opasno, opasno vozim. Brate, ne mi veruješ da sam našao u bomboni žvaku? U lizalicu? Ne. Nego u Djoki Potok? Šta je ovo? Vozi jeste ovo što? Oma ga, gledaj! Gledam, voziš se. Lik mi pogodi u kola. Ovo mora vidjeti. Dopazi, popazi, nije ni čudo. Evo, gledam, niko te još nije pogodio. Meni će odno bio auto, gledaj. I ja. Nemoj da gledaš ovaj bolje, bi ti bilo. Čekaj. Lik mi u Glican. A, vidim, pogodit. Puću me. Nemoj da se izervirao. Jure, mi likom iz kola, gaj sad raj! Čekaj, mora ga. Ja sam okrenuo! Okej. Okay. Ovdje si pa izgubio pola HP-a. Gledaj! Gledaj tamo, bre! Če se otkidaš, če se otkidaš, samo gledaj, ima da umreš od mene. To mora biti. Gledaj! Lik te čopo. Slušaj, mi jedno da perem VK idemo da igramo, može? Ne zanimam, ja nemam se ljubo više nikada da te povijem gečem sad. Aha. 0.37. Slušaj mi sad dobro, da li me čuješ? Bubi! Bubi! Dobro. Evo me, Filipe. Kid. Pojačam i zaručio si mi opom prit. Ostavo malo tako da sam sad si pao u tenjire i sad... Slušaj me ovako sada dobro i jebim. Znači, ne budemo li sada vinali? Biće većih problema. Ajmo sad full track. Ako sad vinamo... Ajde, šta? Evo sad besprenje. Ako, javno kažem. Ako vinamo sad... Šta? Giltom ti nešto od... Ne, ne želim, ne, onda neću imam. Bubi. Je li samo mene strah kad vidim ovo i? Što? Ovo. Nisi jedin. Onda neću da vidim. Giftim ti emote od 200. Ne. Dobro, ti meni giftiš emote od 100. Ajde, od 100. Ajde, može. Pa ako sad pogodiš šta radim, ja ne znam. Ako sad pogodiš šta radim, kupio sam.
Gledaš moj live. Da si rekao to što sam mislio, ja bi počeo da plačem, znaš. O, da je dušaj. Ne, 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 znaš da nikom, znači, čudno je mnogo, mnogo je čudno. Ali nikada ne bi pohvatio. Ne znam. A prepostavljaj šta bi, šta bi radim. Jedeš govna, brate, otkud sam se. Me, ideš dva pokušaja. Dobro, jedeš miš. Ako sada pogodiš, neću ti kažem, brate, nećeš da veriš, brate, kako ti će, ti blokit ćeš me. Nećeš. Jedeš svinju. Ne, šta, pa i da jedem svinju, što bi. Dobro, dalje. Ajde, kaži mi što bi. Kaže dalje. A, da ti kaže, pa da me blokiš. Kaži mi bre! Nemaš šanse da ti to kažem, sorry. Što si mi onda rekao, sad si kao žena, brate, neka. E, bubi! Ali ti mi... Ja, sada baš iznervirana. Ja ću... Ja, kako si ti danas? Ja sam baš iznervirana sada. A što si iznervirana? Pa neću da ti kažem. Što ste ti uradao? Jebi ga, život, live, pljeskavica. Ne, ne, ali ti bi me blokao da saznaš. Evo, ako te blokam, jedi mi govna, ajde, ja tebi jedu. Nema šan, nema, to je nemoguće. Okej. Okay. Ša, da si pogodio, brate, ja ne bi, ja bi, imao bi osjećaj da sam u nekom termalnom svetu. Neću. Gde želiš idemo? Ja ste rekao... Neki put u životu pogledaj mapu. A šta ako neću pičkati ima... Izvini. Onda deli svoju sreću. Bubi, prva ili druga? Druga. Znači... Ako znaš poru... Nima što to prečuti, reći. Prečuti, ako znaš poru. Nadzaš. Ne, ja ne znam za tu foru, nima što to reći. Ali znaš koliko mi nema nijede na kurac? Priko neki cigani kredit od mene. Ali reći ti, posle evo. Ja znaš koliko mi nema nijede na kurac to poru? Dobro, šta, ajde. Znaš li koliko to čudo kad mi kažu, ja imam, znaš kako moći, brate. Kao da sam pedofilčina neka. Ej, ćeš da mi kažeš ili ne? Live smo, jebem te usta. Dobro, bilo je dve neke klinike od 10 godine i bilo no. Me dobro dupi, on ti pita prvo godine. No, no. Šta si se pogubio? Skar imaš ovdje. E, ali ne baš i sve kumramo na landing, znači ima da... Pa kaže, ajmo. Dobro, budi busar. Ne, ne, budi busteroid, meroid. Imamo ovo 3 backpack, samo da se kaže. Ne, sad će mi kaži što meroid. A? Što meroid? Dobro. Ne, ima da ne, neće izvući. Šta si merodio? Ne, nego si mi nazvao busteroid, meroid. Zašto sam meroid? Zato što si meduza pa kao meroid, ne razumiješ. Aha, da. Ali ti, kad vidiš koliko je čudno, ali on... Kao te, brate, znaš kako me nervira jebote? Evo ti level 3 po military vest, evo ti. Meni, znaš kako... Nećeš, dobro? Imam ga, jebote. Pa makaj me snajper, gdje sam? Makaj me snajper. Imam ga. Nokoli me! Bezprednje! Dvojica, rašio me, upomoć. Baca mi molotov. Ne mogu da verim. Ja idem, ne mogu da verim. Kad si autizam, došao da radiš? Kažem ti imam i ti ovo radiš. Pogledaj, ajde, ne seri. Dobro. Sad ću im jebati mater. Sad ću ga jedno skopati. Gde je? Snimaš? Ti mater. Cimno sam se.
Ubedljivo 9 gram sira. Ne mogu vjerujem da oni iz svega mesa grozi. A? Čuti. Da čutim? Da čujem gdje su likovi, zato. A što mi nisi rekao da čutim, nego čutim? Nemo ih, nemo. E, lightning. Dobro, Lazare, pohibis. Lightning. Disabled. E. Aj, sada nešto ne vidim. Lazare, što si kidra? Zašto si kidra napio? Ali pogled, imaš kidru, ali ti si kidra, donja crta napaljena. Dobro, to već liči njima. Upišit ću se u gačica. Jebote, jel, ovi stavili kampanjice da bude će. Znaš šta, kampanj mi ovdje dok ne umam. Da li da ih vraćam? Ako me ubiju i oni kampanju dalje, ja ću nekom da jebe mater. Tišina, mame ti ga zajebem. Ništa. Shut fuck it. Najče. Moja para, by the way. Da. A ne bipuj se, moje. Samo si gledam, sad neko mi je vrlo sad vatr. Gledu. Bilo bi problema. Sa! A, hoće da vas to skopam? Ajde. Samo da im da me neko puknu jednom. Da idem. Idem iz zone. Ništa. Ovako. Ne, nećete. E, namirno sam. Ujnat. Ujnat. Grubo ode. Ne, Bobi, pa nećem. Bobi, znaš koliko sad pa nećem? Od 1 do 10, oceni koliko pa sad pa nećem. 20. Dakle. Ja ne znam gdje su likovi, puca mi se. Mislio sam neko onako. E, nisam ni gledao što se radi sve vreme, ajmo sad imamo. Dobro, za sad hrči to unaš. I še jedno... Najjače! Opa! Gde je taj kit? Ako snajpaš nekog headshot, dam ti 20 dinara. Bi vidio jednog jednog lika. Čudim. Lazare, samo zaži ti ne smetam. Nego se bipaš. Izmigolio si iz naručja naučnika.
Ne budemo video lika u 0.3 sekunde. Ovdje će mi kažeš da 42 lika bilo, a da nema ni jednog jebenog lika. Azraz, gdje su ljudi više? Ne znam, mi je gdje zatraže. Mi smo renderi Vornovu, imali smo zonu sve vrijeme, znači sad bi bilo hard chill. Da ti nisi umro, brate, ja sam morao da te revivam, pa su mene ubili. A, da, da, my god. I sad ti na kraju ti ostao živ jebote, znači, ne znam se, ne znam. Šarim se. Op. Ja, kusti mu biti puki. Shit, puki. Moja fora. Napokon. Napokon. E te da idem da skopam ili što? Čovjek koji hoće da umre. Ja, koji si? Al što putaš ovo, nerviraš me sad? Ti si noob. Pogodim se. Azre, u ovoj igrici metak ide na dole, a ne na gore. Podićem. Zdra neko mičmicu, kičmicu dovoljno ili što? Dobit samo nas... Oooo! Bravo! Vidiš kako se puca igrica? Lazare, ti su noob! Pogodio sam ga. Zašto nisi u globu? Ja sam rekao drikovi kempu iza. Mi kjer te četri. A dobro, mi se ja te četri. 5 sekundi. Ja sam... Lazare. Reći. Imam 51 sub, neko mi se suba. Reći. Tako da ono, polako te stižem, ti imaš 56, ja 51. Polako me sigurno te hrčitam. A onaj prvi klip je bio neštački Sonic. Ali viš koliko klipovi bolje prolaze na live-ovi. Ne znam što se ljudi gubaju da live-ovi bolje prolaze. Ti še ne sad shit the f... kid. Sad idemo. Aaaa, gdje si? Nabijem ti su grekne, cijel game, gdje si? Paničem. Ne mogu ti pronaći, aha. Ca! Aaaa, znaš kada će me stigneš, ez, ako me stigneš imaš kak. Glej, nubiki, ako me stigneš, peden sam, može? Evo, još idem u tebe. Evo, lazim u tebe, lazim. Glej, ne može me pipne, Haker, hakeram u game-u, mi veraš? I mi veriš da sam upeo video kako je skočio 3000 metra
omogam. Pali se, ne. Dobro, uđi mi u live i pogledaj. Ne, zato što gledam svoje live, zato što sam ja sam sebi podrška. Gas neće stati, after ta, bola after. Izvedi. Posle zašto pataš sa subscriber i imamo si 20 milijuna sada. A slušaj što je najveće od svega. Ne, ja mislim da te živo zanima što znači prvo ili drugo. Ali ti bi se otkido kad znaš šta je to. Meni je toliko cringe, toliko mi neko čudo nosi kad mi to kaže. Kao da sam ne znam ja šta, brate. Znaš kako je čudno? Pa zato što najvjerojatno ima neke veze s neke žene, da? Da. Pa da, napaljena kidra, brate. Da, ali ne. I dalje jeste, a nije. Znači i dalje ne znaš. Znaš ti kažem, jeste? Da, ne, to radi. Znači, ne smare. Da se rekao... Ja idu rekovi. Idu patku moju lep za ima. Ne, jedan kod mene, zato što ja nisam mogao jedno kod tebe, ja sam jedno pre tebe. Na, zajedno će idem ti uslovu. Ne, okej. Ugrkljan, ugrkljan sam ti ušao. Neću ni da kupim pušku. Ugrkljan, ugrkljan, ugrkljan sam ti lando. Kar može. Šta, sjebao sam nešto? Nisi. E, znaš kako si sad pogubila igrica? Nisi ti pitao. What? Jedan, dva, četiri. Tišina, mrtvo, kidaro, raspalo, mamu te zajebam. Četiri x-lop. Ne, ne mi se bavaš. Šta se dešava? Dva, četiri. Oh my god. Jedan, dva, četiri. Ezo. Ovo ćemo da odskupamo, ali se to meni čine. I nemoj da sereš, pogledaj na live, dva puta sam lika pogodio. To što ne mogu sa 3000 metara pogodim lika 200. Level 3, omoga, sve level 3 imam, 8 kacige. Ja nemam ništa, nemam nikad, ja nemam kacige, kamo ne level 3. Kad si nubiki pubiki. Imam 10.000 smoka. I ti prođeš pored 16 smokova i nikad ih ne uzbiš. A poslije kažeš, smoke is najči. Isaz. Sam više to kažem, više da mi. Isaz i tvoj Đorđe. Filipović. Pa ako je Filipović, pa ajde da pričamo. Pa da, ali on je, brate, ovo, znaš ono što mu se desilo, bilo? A jebi ga, brate. A jebi, šta reći. Jo. Šta reći, ne prošli drugi priliku, šta reći, ne posti golanac. Šta reći, bo ne zbog. Zajebi, skoro ti sam. Najjača. To je moja forma. Mami, nemo. Ajde še da mi ukradi forum, ajde posluša. Šta bro, to je moj forum, ne gubi se. Lol. Ne gibljaj. Već koliko mogu da te onako triggeram. A sad što to povu kid, moja isto. Dik shit. Ne, vipaj. Ti kad čuješ o čemu se radi prvo, druga, a sad je došla je, prvo, druga ili treća. Odgirat ćeš se. Zem. Mislim, meni nije smešno, ja sam ga blokao za to već dva puta. Šta, za kebe? A? Neću ti kažem to ime osobe, ali ja cringe, evo upravo imam 5 smoka. Ja imam 2. Imam sve, idem raš odmah, neću joj čekam. Shut full kid. Ćeš mu vam? Ćeš mu vam? Da raš mu dam. Oće, oće... Oće već jednom nekog da noskupam. Alo, a da te pitam ja nešto. Da li si ti probavljao kod onog mog noskupa da sam ja dao head? Da, mazer, znam da smo dok, ne bi gubili nas dok. Pa tvoje reakcije najjača. Ja sam sve te kid. Nisam sve. I to je, ptice na grani znaju. Mama ti zna. Nemo da krenem da pominjem kučiće. Aj, rašemo ličiće, pičiće. I te gas neće stati. Kad streamaš sam i kad meni nije upaljen live, to je dozvoljeno, ali kad je meni upaljen live da mi teraš ovih 0 gledalaca, to neće da može. Rik! Neće ja uvijem i uzbritljam. Gotovo, djel sam, žižem. Lazare, pošto znamo da je bot, aj sad krenje da pričam onako kao fajto sam se s njim sat vremena. Pošto je ptice na krenje da je bot. Nikog nema, samo sam te da te požurim da vidiš ka meni. Ne mogu. Priznajem uspustiti to činjenicu.
Da, brate, ja sam najade. Zajebam se. Ja sam iskreno... Zajebam se. Najjače. Level 3 helmet, sve level 3, ezu. Level 10 helmeta. Helmetčara. Helmetčara. I gas neće staviti jarde da polater. Už je treno skopom. Gdje se no skop flika? Hoćeš ja, hoćeš ja. Lezan! Pogledaj sad ti, gdje se... Pa nemoj usta da mi uđeš! Gdje se ovo? Nećemo tako, a? A nemoj da mi ni štaniš je! Ni štaniš je. Koji ti bili? Zamisli sad neko na kući gore gleda, brate. Allahu Akbar, ide gas. Ćao svima, ja sam Cile, ništa više, ništa manje. Tebi čak i Mare kaže, ja sam zadnje stanje, dok trekne na noge, teče će mi stanje. Kako ja svaki dan, tehnologijom, teče će mi znanje. Šta si rekao? Gdje mu gibiš? Imamo i tip, idi kuće stajan na stream, da se im treba više vremena, dok ne zadete više htepe. Ja se neću izlamirat svoju armiju formirat, samo ću garantirat da ću dislamirat. Pa... Evo je bit će ovako da te ostavi na podelu, dok ti imaš propalu. Majka te ti zlopi! Maruj! Dok ti si me smaro! Čekaj, stane, ovo malo čujem dok sam otpočet sam. Pišeš. Nemoj da si i pipa za jedan. Da mi ne znaš da pevaš. Pusti ću ovo. Dok ti ja svoj na podu. Dok ti snimaš Minecraft epizod. Dok ti snimaš papa u Minecraft epizodu. No scope. Scope je novo ili no scope. Nokali me. Imam 6x i 4x. Aj ubice, dođi ubice. Ne hi... Noo, da li će kapu? Da uđeš ulice, aj uđi! Da uđem. Neš jače. Ajde te nokoj, ide. Da uđem. Noka vrime. Noka na... Ne. Hajde uđi već, ako uđeš giftom ti daš, dajte. Ajde ti idem. Ako uđeš, ja ti giftom daš. Aj, uđi. Hvala. Sad znaš da mogu te pogledam u glavu da te finišam. Pa najde, sad to radi. Evo, ušto, gotovo, gifte mi, gotovo, imam snimak. Ne, ne. A, nisam rekao gift, nego sam rekao, molim te za gift. Dođi, idemo u koro, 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 dođi, idemo u koro. Ešte mi skupimo. Au! Skupimo, skupimo. Ne, ovo idemo. Ne, dosta, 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 ubiće da se. Dobro, evo treba, kući mi su specijalci smo. Specijaci, a? E, imam te lišanje, imam ti nakita za ovo. Ne, šta si gubiš, bude? Co? Nemoj, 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 zmašao sam te nakon. Ne! Co? Što je to? Ti je nekoj strajka. Dok ti snimaš takve epizode. Tu desno, tu desno. Misliš ovako? Brate, da realno damo neko ime, jeba sad neko učmarić. Kak, kak, kak.
dok ti snimaš Minecraft epizodu. A, kako ćeš ti jednom... Aaaa, me vrat revest. Nokana, a to si... Eći 360 no scope, ajde tamo. Gdje smo? Pa! Pa! Malo ću me probačio, malo. Ne znam za tebe. Likovi! Pogledaj! Pogledaj! Šta rade bro ovi specijalci? Pogledaj, koji je djela na auto! Gledaj, koji je djela na auto, aj uđemo! Glavo, bez točkovi, bez ništa! Likovi bro ovdje jebote! Znam, kači ili smih. Gledaj auto! Dobro jebote, sajpi će to biti. Iđe mi tako, a? Čekaj ovdje, uđi mi ustav. Pogledaj, ti imaju! Goj što neće, goj! Džoka. Džoka, potak. Jebi ga. Jebim ti mater, usta si. Gde si vi hito? Ti nemaš metka. Sada nema metka, imam 180 metka u šanže. A ja imam 241. E, razvijem, gdje sam? I sad, aha, ćemo sada, a? AAAAAAA! Pobjeći! Sa! Sa! Naš kopati se, gdje sad? Gdje sad? Watch me out, watch me out! Boom! Bam! Bili bam! PAP! Riku mi kola! I sad ondaš. Ja pucam ovaj auto dok ne eksplodira. Eksplodilo je već. Nije eksplodilo. Nokana. Hajde dođi, odmah skup, dođi.